Dobar vam dan, dragi prijatelji i saborci. Dobar dan, dragi demokrate. Pozdravljam radno predsjedništvo, pozdravljam sve delegate i uvažene goste i hvala vam što prisustvom na ovoj sednici pokazujete da su vam demokratske vrednosti bliske, demokratske vrednosti koje upravo Demokratska stranka ugradila u temelje naše Srbije. Nadam se i verujem da je većina nas svesna da su nam nakon katastrofalnog izbornog rezultata nužne i potrebne promene. Građani su nam poslali i jasnu poruku u tom pravcu, da moramo da se menjamo i reformišemo, da bi nam ponovo ukazali poverenje. Ja mislim da je nužno da se vratimo korenima, ali i da se dodatno i uvek još više demokratizujemo. Moramo da se uspravimo, da se saberemo, da se osposobimo, da kao magnet privučemo rastuće nezadovoljstvo građana Srbije. Ja sam ubeđen da Srbija već uviđa da je vođenje države od ovog sveznajućeg makroplanera katastrofalno i da ono vodi zemlju u katastrofu. Džaba njemu ministri koji su završili Harvarde, Jelove, imali prakse u najboljim svetskim institucijama kada on i samo on o svemu odlučuje. On govori, oni ćute. On ih je doveo da nešto urade, a oni rade ono što im on kaže i naređuje. No ne treba danas on nama da bude tema. Mi smo se danas ovde okupili da donesemo važne odluke koje neće opredeliti samo budućnost nas u Demokratskoj stranci, već i budućnost Srbije. Utoliko je naša odgovornost i veća i značajnija. Ja sam ovde pred vama danas kao kandidat za potpredsednika Demokratske stranke. Želim da vam kažem da je poslednji čas da prijavimo ozbiljnom poslu i da spasimo Demokratsku stranku. Također želim sa vama da podelim i optimizam koji ja nosim u sebi. I veru da znamo, da možemo, da umemo i da smo bolji od svih na političkoj sceni Srbije. Siguran sam i da Srbija čeka da ispravimo kičmu, podignemo glavu i da krenemo da konačno emitujemo novu energiju i danas iz ove sale. Pitate se sigurno, posle svega što smo doživjeli i onoga što svakodnevno preživljavamo, da li mi to možemo i kako ćemo to da uradimo. Ja sam siguran i da možemo i da znamo. Mediji su nam zatvoreni, izrazito neprijateljski, ali su nam otvorene društvene mreže. One su resurs koji moramo u narednom periodu maksimalno da iskoristimo i da se povežemo i međusobno i sa građanima Srbije. To je dnevni kanal komunikacije sa više miliona ljudi i tom komunikacijom moramo dnevno da demistifikujemo diktaturu Vučića i da dnevno runimo i krunimo podršku njemu i Srpskoj naprednoj stranci. Objašnjavat ćemo šta rade svakodnevno i ubeđivati Srbiju da mora da se menja. Obećavam da ćemo najodgovornije prionuti obnovi resornih odbora i dati im slobodu, kao nikada do sada, da stručno vode rukovodstvo Demokratske stranke, da predlažu politike, da organizuju naučno-stručne skupove i tribine. I obećavam vam da se neće rešavati kao u prethodnom periodu da naučno-stručni skupovi, kao što je savjetovanje ekonomista na Kopaoniku ili skupovi iz bilo koje druge oblasti, prolaze bez najboljih predstavnika Demokratske stranke koje će upravo resorni odbori delegirati. Oni će biti naš glas, a siguran sam da ćemo znanjem i kvalitetom i na svim tim skupovima dominirati. Treba da krenemo među ljude, među učitelje, nastavnike, lekare, rudare, među poljoprivrednike, da ih čujemo i uvažimo i da taj njihov glas i njihovo očekivanja pretvorimo u naše politike. Moramo međusobno više da se pitamo i uvažimo, da anketiramo neopredeljene, da ponudimo, rekao bih, utočište i prostor za delovanje svim demokratama u našoj zemlji. Ja sam siguran da mi to možemo bolje i kvalitetnije od svih drugih. Demokratska stranka raspolaže najjačim kadrovskim ljudskim nukleusom najobrazovanijih, najstručnijih, najkvalifikovanijih ljudi. Imamo i jasan plan i program šta treba raditi. Mislim i predlažem da budemo solidarni i sa svim
demokratskim i evropskim mislećim ljudima u našoj zemlji. Predlažem čak da im ponudimo konopac za spasavanje i da zajedno sa njima formiramo demokratski savez za brojne pobede koje nas čekaju na narednim izborima. Imamo šansu, ali bih rekao poslednju šansu. Okrenimo se zato suštinskim vrednostima, a ne lažnom političkom marketingu, ispraznim i neiskrenim frazama koje su nas otuđile od naroda, ali i od nas samih. Dragi demokrate, pozivam vas da danas slobodno, svojom voljom, birate novo, stručnije i energičnije rukovodstvo stranke, jer i naši izazovi su novi. Ali temeljne vrednosti od kojih naš uspeh zavisi, a to su čestitost i posvećenost poslu, hrabrost, poštenje, tolerancija, odanost i patriotizam, stare su vrednosti. One su istinite i one su ukorenjene od svakog od nas demokrata. Ono što je sada potrebno nama svima, to je povratak upravo tim vrednostima. Od nas se traži odgovornost, ali i solidarnost sa svima onima u Srbiji koji izuzetno teško žive i nemaju. Pozivamo se da se vratimo politici doktora Zorana Đinđića i njegovim stremljenjima koje nismo ispunili do kraja. Bio sam Zoranov savjetnik, ekonomski ministar. U najteže vreme za Srbiju tada smo udarali temelje demokratije, obnove i izgradnje novog sistema vrednosti na svim nivoima. To moramo i sada da vratimo, to je bilo najslavnije vreme demokratske stranke i na to vreme moramo i trebamo da budemo ponosni. Tražim, dragi kolege i uvažene demokrate, podršku za težak posao koji je pred nama. Ja obećavam da ću vas slušati, slušat ću vas i onda kada se ne slažemo i potrudit ću se da i onome što se ne slažemo nađe uvek nešto zajedničko. Iznad svega, zamolit ću vas, kao što reče i gospodin Ješić, da odmah, praktično večeras ili od sutra, krenemo u obnovu, demokratizaciju i podizanje demokratske stranke, a vrlo brzo i Srbije. Nema čekanja, potrebni smo Srbiji da je vratimo u budućnost. Živeli!